S obzirom da smo pokrili najbitnije smokove za CT i test stranu Miraža, vreme je da pokažemo i neke flashove koje će vam definitivno doneti po koji frag. Ukoliko ste novi, obavezno lajkujte, subscribeujte se i napišite nešto u komentaru da li vam je ovo pomoglo ili ne. Dođite na Discord, šaljite mi klipove da ste iskoristili moje smokove, pa ćemo to da stavimo u neki budući video kad se skupe dovoljno klipova, ja ću da reagujem na vaše plejeve i vidjet ćemo kako će to da funkcioniše. Sve u svemu, flashevi se nešto nisu mnogo promenili u CS2-ci, tako da ćemo mi odmah krenuti u video, ali naravno da se zahvalimo i sponzoru današnjeg videa. Da li ste ikada možda htjeli da imate ovaj skin? Ili možda čak ovaj? E pa, uz pomoć Hellcase-a ovi skinovi upravo mogu biti tvoji. Sve što treba da uradite jeste da uđete na link koji imate u opisu klipa, to je hellcase.rema. Uz pomoć mog koda dobijete 0.7 centi da otvarate neke kutije kao i 10% depozit bonusa. Ali čekaj, to nije sve. Možete da otvarate kutije, možete da radite case battle-ove, možete da upgradeujete svoje skinove, znači možete sve živo da radite na ovom sajtu. Također, svakog meseca zajedno sa Hellcase-om radimo giveaway koji trenutno tamo od 100 do 150 dolara samo za vas. Tako da svakog meseca možete osvojiti nož ili neke dobre rukavice. Tako da brzo u opis, kliknite na link Hellcase Rema i nadam se da ćete usjeti nešto dobro. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo da krenemo. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo direktno da krenemo ovde da bacamo flasheve. Što se tiče flasha za top mid, on je praktično isti, znači dođite i bacite kao što ste to radili i do sada, znači zatrčite se, skočite i bacite taj flash će uvek biti dobar. Kao što vidite, igrač koji je ovde, on treba da bude beo i da kažem uhvati ovaj ugao, također će biti beo. Full beo. Uhvati ovaj ugao, bit će beo. Ako stane ovde, neće biti beo, što je logično, ali vi tu za taj deo uvek možete da zabacite jedan flash iza tamo. Ne ovaj flash, ovaj flash zaboravite. Ali jedan flash iza tamo, iza one kutije, čisto da ukoliko želi da bude malo sneaky i da igra ovako, da bude beo. Naravno, sad kad bacate smoke sa te spona za prozor i kad on baci molly, smoke će dalje biti perfektan, tako da ukoliko pogađate smoke-ove, neće nešto ni moći igrači da igraju ovde mid, ali sve u svemu vidite kako to hoćete da iskoristite. To se tiče flasha sa top mida za con, dođite ovde, nišanite ovde, da kažemo, negde na ivici ovog i samo bacite taj flash i taj flash će uhvatiti bukvalno svakog igrača koji igra, čak i ovde. I ovde sad ga nije uhvatilo zato što na retrolu last grenade ide malo dublje flash nego što bi trebalo. Tako da, na primjer, čovjek ovde ako stane, ovaj flash pukne, vidite, malo ide dublje nego što bi trebalo. Tako da ovde ako stoji, bit će beo. I ovde ako stoji, naravno, ne moram da vam to objašnjavam, ali sve u svemu, dobar je flash, naučite, pomoći će vam dosta da očistite kon. Vi svakako ne možete samo sa jednim flashom dođete i da čistite kon, treba da imate top kon, bacite onda moli flash, pikujete, očistite i to je efektivan način da se očisti, jel te, konektor. Ukoliko hoćete da budete malo atraktivniji dok igrate, možete da bacite ovaj flash kad dođete kod ove klupice. Desni klik, nišanite ovde i samo, jel te, skoki pustite i možete da skočite tu i da uđete u prozor. Naravno, ovo bagujeca sa dva kretnja nije do mene, verujte mi, vidite, ne mogu ni da čučim sad, gle, koliko sporo čuči, ali nije do mene svakako. I taj flash, kao što vidite, evo kad se ubaci, tap, potpuno beo igrač, naravno ako stoji ovde, neće biti beo, ali vi ovaj flash bacite samo kad idete kroz smoke, znači kad ima smoke u prozor, bacite flash, očekujete da će igrač negde biti ovde, ovde, šta god, bude potpuno beo, čak igrač koji drži ovde da se vi ne boostujete će biti beo, logično, jel te, ovde iz ledera, tako da možete da iskoristite, nađite po koji frag, šta znam, eto, možda naučite nešto. Što se tiče A sajta, praktično ista stvar, dođite ovde, nišanite ovde iznad ove lampe, da kažem vam, pa može ovde negde da se baci taj flash, imate i ovu kamericu da vidite kako i šta funkcioniše taj flash, kao što vidite uhvatit će igrača koji je ovde, uhvatit će igrača koji je kad CT-u, savršeno, naravno taj flash se baca
da me ne skaperate pogrešno, ne hvata toliko igrač od CT-a, taj flash se svakako baca da se overi ovde blizu ako igrač igra, da pokušate da nađete neki frag, a ne da oslepite CT, ako ste sigurni da igrač igra iz CT-a, možete da bacite ili flash tu, ili onako da kažemo flash duboko, čisto da uhvati ovog igrača malo više nego što bi trebalo, jer ako bacite tako flash, onda će on biti u potpunosti beo, a ne ovaj ovde što pada da se očisti rampa. Ukoliko vaši saigrači trče iz kuće, vi uvek možete da dođete da bacite ove flasheve iznad kuće, to su se bacili u CSGO, veoma dobri flasheve za igrača koji, na primjer, igra ovde, čuje vas kako trčite, bude u potpunosti beo, ili ako igra iz CT-a, takođe će biti beo gde god da stane, stane ovde, beo je gde god da stoji, čak i malo povučeni iz CT-a, bit će beo na, ono da kažemo, milisekundu, ali dovoljno da ga možda vi nabodete dok izletite iz kuće ili nešto. Što se tiče flasheva, kad rašujete beo, oni su u potpunosti isti, mislim, to je bio flash ovde i samo ih bacate tamo kako bi uhvatili igrača i što igra short i ostalo, znači bacite neke na početku, bacite tu flasheve, onda možete da bacite preko, možete još jedan ovako da bacite, taj svako ti flashevi hvataju igrača, pretjerano igrača koji ovde igra, čisto da bi mogli njega da sklonite, da eliminišete, pa da se fokusirate na ovog igrača, ili da jednostavno dok on bude beo i dok padaju flashevi, da vi možete da skočite dole i da overite tu Edward, ubijete igrača, nastavite napred i prosto jednostavno. Ukoliko imate smoke ovde, da kažemo, i hoćete da pikujete vrata, savršen način da to uradite jeste da dođete ovde, nišanite ovde, bacite levi klik i samo raširite i ubijete igrača. Sad ovako izgleda kao da ga neću uhvatiti, ali evo da bacimo taj flash u potpunosti beo, gde god da stoji, gde god da pokušava, kao što vidite, bit će beo, neće znati gde je. Tako da možete da bacite taj flash, sačekate i pucate. Ja sam, nisam sačekao, ali možda čak i vaš saigrač može da sačeka, pukne flash, pikuje, vrati se i lagani frag. Ukoliko vaš saigrač hoće da pikuje kon i prema džungli, možete dođete ovde, stavite nišan ovde negde, da kažemo, možete i niže, nije bitno, bacite taj flash i taj flash će uhvatiti igrača koji je, možda čak koliko nemate smoke van top kon, koji je ovde negde, bit će beo, naravno ako drži malo pasivni ugao, bit će beo takođe, i igrača koji je ovde možda pokušao da sačeka, ili koji ovde koji stoji već ne možete da ga uhvatite nekim flashom, ali na primjer ako stoji ovde bit će u potpunosti beo, ili ako čeka iza zida neće, mislim, ne možete da se uhvati kad već stoji ovde. Ukoliko vašem igraču koji ide ka CT-u hoćete da bacite flash, možete to uraditi na sledeći način, dođite ovde, da kažemo, samo se negde tu line upujete, nišanite ovde negde i samo jump throw. Taj flash hvata igrača koji igra ovde, hvata naravno igrača koji igra ovde, mislim, evo, ne bude, tu uhvatit će igrača koji igra ovako, neće uhvatiti igrača koji igra ovde, nešto na sekund, pući, ali dovoljno da izgubi zvuk, tako da pući će flash, moći ćete da možda raširite, da pokušate da nađete neki frag, i to je to. Još jedan flash koji treba uvek da znate jeste da kad rašujete B, odbijete od ovog zida flash koji će da padne da vi možete da skočite. Sad taj flash može da padne tu, može da se odbije, zavisno od kako ga bacite. Znači može da padne tu da ovaj igrač bude beo, a može da padne i tamo prema shortu, čega pokušamo da padne prema shortu. Taj flash se baca na sledeći način, zatrčite se, dođete ovde, odbijete od ovog i on pada, bam, savršeno ovde i onda i ovaj igrač koji je ovde bit će beo, ali igrač koji vas čeka ovde sad neće biti beo. Tako da sve jedno kako padne flash, negde ćete imati benefit, a negde nećete, i to je jednostavno to. Nadam se da ste uživali u ovom klipu i da ste naučili neke nove flashove, da znate da ih iskoristite u vašim matchmaking ili face matchevima, ukoliko bude face za CS2, sve o svemu. Hvala vam puno što ste ispratili ovaj video, kao što znate, nastavite da gledate moje nasljedite da gledate meče, samo nastavite da pravite.